Ženska kosa ima svoj jezik. Ona često naše raspoloženje izražava spoljašnjem svetu. Kosa predstavlja moć i uticaj, a način na koji oblikujemo ili nosimo govori o tome šta nas pokreće i u kojim vremenima živimo. U davna vremena duga kosa smatrana je otelotvorenjem lepote. Duga kosa predstavlja originalnu ženstvenost, senzualnost i umetnost zavođenja. Nije slučajno da ni u jednoj verziji raja ne možete videti Evu sa kratkom kosom. Frizure su se kroz istoriju menjale, kratke, poluduge, duge, a kosa je ostala jedan od najvažnijih delova ženskog tela za sve one koji cene prefinjenu lepotu, a lepotu treba i negovati. Mišo, praznici su na pragu i sada bi sve žene da izgledaju lepo. Međutim, o kosi mora da se brine malo duže da bi lepo izgledala, pa bismo mi sada malo progovorili o nezi kose, koje je polovina meseca će još malo. Ima li vremena da se poneguje kosa do nove godine? Definitivno ima. Ima tih hardcore tretmana koje koristimo za negu kose. Postoje takođe oni tretmani koji su na malo dužije staze, jer mi se svi ophodimo prema njoj, kao prema nečemu. Nema nege, nema ničega, hoćemo da izgleda prelepo, a u negu najmanje ulažemo. Postoje, kažem, mogućnosti za te botoks kose da se uradi. Šta je to botoks kose? Botoks kose hidrira oštećene krajeve, krajeve koji su ispucani, iskrzani od četki, od fena, kad kažemo četki, od keramičkih četki, one takođe greju kosu bukvalno termalno, kao i da je presa u pitanju, takođe presa, figaro, pa bukvalno mogu tu da svrstam i šampon za kosu koji... Mi stvarno ne umemo da koristimo šampon za kosu. Kako ne umemo da koristimo šampon? Pa prosečna žena, kada pere kosu, sad ću to ja malo da demonstriram, napuni punu šaku kosu. Znaš da je osnovni... Pa što više to bolje? Da jeste, ali u ovom slučaju je to malo obrnuto. U osnovni sastojak svakog šampona, može na svakoj deklaraciji da se pogledati, je soda, koja pokušava da dovede na nižoj temperaturi da kosa bude čistija. Kad je u pitanju sam šampon, on ima i određenu količinu sulfata. Sulfati imaju neku karakteristiku da zapene prilikom pranja kose. Postoje šamponi bez sulfata, oni malo teže pene, ali u svemu, kaže čovek, treba biti... Znači manje šampona. Definitivno, znači nekih 15 ml za dva pranja kose. Uvek za ono predpranje, pranje kose i pakovanje kose, regenerator kad se stavlja. U svemu tome, 15 ml šampona puna kapa. I šta možemo još onako na brzaka da uradimo do nove godine? Najbolji tretman koji svi imamo u kući je jestivo maslinovo ulje, nebitno da li je dobijeno devičanskim putem hladno ceđeno ili od komina, pa neka maskica da se samo izbegne koren kose, da se natopi bukvalno 2/3 kose, koren izbegavamo, nekih pola sata, najidealniji tretman koji maksimum 2 puta mesečno možemo ponoviti. Takođe, da operemo kožu glave. Mnogo je dobar peeling kože glave, to se radi šamponima specijalnim za dubinsko pranje kose, to u kućnim uslovima možemo uraditi tako da ćemo u običnom šamponu staviti malo meda i staviti obavezno, pa na vrh kašičice sirove kafe. Sirova kafa ima bukvalno taj peeling varijantu kože glave, da se skinu sve naslage koje stavljamo, pene, lakove za kosu, silikonske kapi, ulja. A šampon? Posle toga šampon, ili tako? Posle toga obavezno šampon, jer ona na 30 stepeni sama kafa se razgradi i bukvalno nemate posle osjećaj te kafa. Inače, mnogo lepo prije, mnogo lepo za cirkulaciju kože glave. E, to je kada hoćemo na brzinu onako da sredimo kosu, kao što je sada, evo, već sredina meseca pa do nove godine, ali kosa može da se neguje, ne može, nego treba tokom čitave godine. Šta je osnova nege kose? Osnova nege kose jeste, pored tog minimalnog korišćenja tih šampona sa sulfatima, ne znam, prejake temperature fenova za kosu, pegla za kosu, ipak treba pustiti prirodno da se kosa i osuši, te lokne ne prikrivati, ne peglati, ipak su one hit. Šta je ono što nam još najbolje raditi? Jeste da se minimalno koristi, da se jedna kosa, recimo, ne pere na 2 dana, to nije dobro.
to će... Na koliko dana je optimalno onako da se kosa pere? Pa optimalno od 5 do 7 dana. Znači nekih 5-6 pranja, od 4, pardon, do 5-6 pranja u toku jednog meseca, jer ne podstičete rad žlezdi koje se iritiraju na taj način. A pakovanja? Pakovanja za kosu, naravno, posle svakog pranja su preporučljiva. Mogu se koristiti kao... Pre ili posle pranja? Posle pranja, naravno, da odstoji pa se lepo ispere. Za nijansu toplija vodica, nije to ništa. Svi znamo, do 38 stepeni nama voda idealno prijedna za kožu glave. Ja znam da ti jako voliš ovo što radiš, jer to je neka vrsta zanata, ali i neka vrsta umetnosti. Koliko kosa može da bude ukras žene? Pa i mi imamo sreću na Balkanu, jer su naše žene stvarno lepe žene. Spadaju. Kosate! Da, imaju dosta kose, lepe su žene, tako da jednostavne stvari njima prelepo stoje, ali čak mogu da budu dosta inspirativne za neku visoku negu, za visoki stil. Definitivno nema. Balkanke su najlepše žene, njima malo sređivanja treba da sijaju. Žena lepša sa dugom ili sa kratkom kosom? Pa to sve zavisi od oblika lica. Idealan oblik lica postoji, njemu može bukvalno ići, napraviti bilo kakvu frizuru. Recimo, ne može kod punih žena sa ovalnim likom, ne možete imati paž. To je mahom greška mladih devojaka koje kad imaju uže lice, neko duguljasto oblik lica, recimo one zapravo sve žele sa malim čelom da imaju šiške, duge kose, ipak treba pratiti i poslušati savet frizera. A ti, voliš li da se igraš dugom kosom? Volim, ja volim kosu da negujemo, da je zajedno puštamo, ja to tako kažem. Jesam pristalica velikih promena, ali u datom trenutku ne treba praviti promene bez nekog presedana, bez potrebe za promenom, ili možemo da se igramo bojom, možemo da se igramo nijansiranjem, da otvorimo oči, da istaknemo taj očni deo. Postoje dosta novih tehnika prosvetljivanja kose gde bukvalno inspirativno možete da povećate vrat, možete da osvetlite samo lice, istaknete oči. Ako neko ima prelepe oči, a recimo ne dolaze do izražaja zbog veličine, gustine kose, oblika kose, stranka ne želi da menja svoj oblik kose, pa tim recimo tom tehnikom stone wash može bukvalno da se istaknu oči. Da li se dogodi da sedne žena na ovu stolicu, ti kreneš da radiš, imaš neku ideju, napraviš frizuru i kad je napraviš kažeš ovo ništa ne valja, pa kreneš iznova? Pa dobro, nedostatak inspiracije je normalna stvar koju naravno svi imamo u nekom trenutku, dođe zbog preumora, zbog prevelikih obaveza, zbog ne znam, veće potražnje rada tog dana. Postoji varijanta, recimo, meni se to za vikend skoro desilo, neki rep sam trebao da vežem, nije mi se zasviđao i rekao sam kam ja stavim, idemo ponovo. Znači, iz drugog puta je sasvim drugačije ispao, ne možete ako ne poznajete materijal s kojim radite, nije moguće da se odjednom odradi. Ipak treba malo više poznavanja i kose i oblika lica i želje stranke, naravno. Želje na prvom mestu. Gde ti crpeš inspiraciju i kako se edukuješ za te nove frizure? Jer pretpostavljam kad dođu mlade devojke, one traže nešto novo, traže nove trendove, traže ono što se nosi u svetu, neće baš onako obične frizure. Kada sam se ja školovao 99. godine, kad sam redovno upisao frizersku školu, nismo imali mogućnost da se školujemo na ovaj način. Sada, recimo, sve te frizure su dostupne putem časopisa. Nažalost, Srbija ima samo jedan časopis, Moja kosa, izlaze 6 izdanja za jednu godinu, što je mnogo malo. Premalo. Srećom, tu nam je YouTube, tu je Facebook. Ne kažem krademo ideje kolega, ne, svako je majstor, svaka frizura je priča za sebe, dve frizure ne može da se naprave identične. Ali inspiracija u radovima kolega, u tim nekim svetskim zvezdama koje gledamo, tipa, dosta puta sam se ja bio zapitao kako je Amy Winehouse, pokojena Amy Winehouse, kako je dobijala
taj volumen u kosti, kako Adele ima toliki volumen u kosti, dok nisam otkrio kako se Amy Winehouse... Kako? Pa ima 4 papilotne koje podižu kosu, bukvalno. Meni nije prvo bilo jasno, to moram odmah da kažem, u Velikoj Britaniji vi nemate ni jednu ekstenziju koja će dobiti taj volumen i da se koristite običnim papilotnama. Meni je to bilo smešno dok nisam probao, a kad sam probao, fenomenalno izgleda, to se ništa ne vidi s polja, da unutra čak možete i na crnu kosu žute papilotne staviti. Oni stoje sve vreme. Stoje sve vreme, unutra su pričvršćene, i bukvalno ne mrdaju, pa ne znam kakvi da su god vremenski uslovi, da pokisne, volumen stoji. Fantastično. Kaži mi, koje frizure ti najviše voliš da praviš, Franko, da ti legne? Pa, moda se stalno vraća. Sad su neke godine aktuelne, 80. 70. kraj 70. zapravo, nisu cele 70. aktuelne bile. Vratit će se i one, kad kako. Paževi su se mnogo vratili, mnogo. Izgleda su najjednostavniji za naše žene, da ne moraju da drže četku, fen i presu 24 sata sa sobom, da ih nose. Definitivno paževi, i volimo ona klasična feniranja. No, mi to kažemo kad isfeniraj mene unutra. Znači, to je nešto meni, kad bukvalno kosa padne kako želi da padne. Treba i nju koristiti maksimalno kako ona slušati želi da se... Je. Da, slušati je, apsolutno. Slušati je kako ona želi da ide. Voliš li ovo što radiš? Da, definitivno da. Nije ni čudo. Frizeri su naprosto preko noći postali najtraženije zanimanje. Ni kriza, ni recesija, ni prazni džepovi nisu zaustavili ženski svet da odvoji novac za dobru frizuru i negovanu kosu. A možda tako baš i treba, jer, kako rekao smo na početku, kosa je najlepši ukras na ženi, još ako je negovana i vešto počešljana, nema sumnje da će žena, kada se pojavi u društvu, imati i samopouzdanje, osjećati se sigurnom i lepom, jer ženska kosa ima svoj jezik.